Građani opštine Blace svih uzrasta bili su veoma aktivni kada je Međunarodni dan izazova bio u pitanju. Sportski čas u trajanju od 15 minuta protekao je u sportskom duhu, a moto ovogodišnjeg dana izazova bio je vratite svoje ulice, vratite svoju budućnost. Mi su prihvatili ovo sa zadovoljstvom i dečice i odrasli i zaposleni javnim ustanovama našim i posebno mi je drago što smo i mi deo ove akcije koje se danas dešava u čitavoj Srbiji. Svakako ćemo i narednih godina da budemo aktivni i još u većem broju. Lokalna samouprava opštine Blace pozvala je sve da se priključe ovom rekreativnom druženju koje je bilo veoma posećeno. Program Dana izazova u Srbiji realizuje se pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije.